Da li ste spremni da vas vratimo u doba dinosaurusa? Da vas odvedemo na drugu planetu? Da dodirnete divlju prirodu? Ili da se nađete u oku Oluje? Zaronimo u sve ovo zajedno. Izaberite svoju željenu stvarnost i mi ćemo vam je pokazati. Poklonite sebi nezaboravni doživljaj od 15. do 18. marta u Delta Cityju. Prvi put u Srbiji. National Geographic. To smo mi.